svaku sitnicu što vidite u objektu. Vršeno je analize, da li je zadovoljavajuće, ali prvo kvalitet. Drugo, da li se uklapa u ambijent. Znači, jednostavno, svaki detalj je za sebe, ali kao što je za sebe, tako predstavlja celinu objekta. Mogu biti izdvojim, kao što rekli, kuhinja. Kuhinja je na vrhunska oprema, novo, bukvalno moderno, svi moderni uređaji, da ne nabrajam koliko, znači mogu vam pokazati kad budete došli u obilazak, stvarno kuhinja je na nekih preko 200 kvadrata, kvadratnih metara, imamo svoju poslastičarnicu, svoju pekaru, tople i hladne delove, znači jednu reč u ogromne kuhinja koja će, ja se nadam, zadovoljiti potrebe Pirota. Pored toga izvojio bi sobe. Imamo oko 61 sobu, od tih 61 sobe imamo 5 velikih apartmana, porodične sobe, dvokrevetne sobe sa francuskim ležajem, jednokrevetne sobe. Pored toga možemo napomenuti, uskoro se otvara spa centar na 960 kvadratnih metara koji se nalazi u